Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas, kao što vidite, imamo malo namirnica, pa kao i uvek. Ovdje imam 700 grama brašna. Zamesit ću nešto lepo, nešto što kupujemo svakog dana u pekari. Sad, posle ovog mog recepta, ja verujem da više nećete da idete u pekaru. I dodat ću ovdje malo soli. Jednu kašičicu soli. Može još malo, pošto ova sol nije slana. U 150 ml mlake vode stavit ću 2 kesice kvasa i 1 kašičicu šećera. Pa ćemo da sačekamo da kvasac malo nadođe, ali stavit ću i malo brašna. Stavit ću u brašno nadošli kvasac. Dodat ću 100 ml jogurta, može kiselog mlijeka, ako nemate jogurt. I zamesit ću sa mlakim mlekom. Ovo testo ne treba da nam bude tvrdo zamešano, nego već onako da bude retko, vidjet ćete. Tako da postepeno dodajemo mleko i mesimo. Tačno 200 ml mleka sam potrošila. Vidite kako je lepljivo, tako i treba da bude. I samo dobro ovako da se umesi. Evo, testo se već i odvaja od ruke. Sad ću da pokrijem folijom i krpom i ostavit ću 30 minuta da nam testo naraste. Ja volim i da stavim malo ulja preko, ovako. Stavimo foliju da nam krpu ne zamasti. Evo, testo je naraslo i sad je potrebno da stavimo više brašna jer je testo suviše mekano. Evo kako je fino naraslo. Testo je prelepo kao što vidite. Zato uvek stavite malo ulja i da se ovako lijepo razvlači. Testo ništa ne premešujem, nego ovako rupičasto podelit ću na 2 jednaka dela. Lagano rukama prebacujemo testo, napravimo kao jednu loptu, ali ne premešujemo. Oblikujem ih ovako sa vlažnim rukama i pokrijem folijom i čekam da narastu 5 minuta. Evo kako je lijepo testo naraslo. Samo 5 minuta je dovoljno ovako. Pa ću ovu loptu da sklonim. Stavimo brašno preko da se ne lepe prsti. I ispod dosta brašna. I sad je samo potrebno da ovako pritiskamo prstima i spustamo testo dole. Okrenemo i opet tako da bude kao debljina jednog prsta. Skroz tanko. Pripremila sam tepsiju i stavila papir. I sad je potrebno da prebacimo testo. Evo ovako. Poprskamo vodom. Rernu sam uključila na najjače, znači skroz onu temperaturu koju imate najjaču na šporetu. I ja volim da stavim susam, zato stavljamo vodu da bi se ovaj susam zalepio. Oštar nož ili ovo za testo pravimo kockice. Sačekamo samo 2 minuta i odmah ide na pečenje, znači na najjaču temperaturu, a reći ću vam koliko sam tačno pekla. Pekla sam je tačno 10 minuta i sad ovako u stoljnak odmah pokrijemo dok ja pečem drugu. Ona će fino da omekša, kao duša su. Znači prave one lepinje koje kupujemo. Ova je baš nadošla. Samo da se pokrije ovako stoljnakom 2-3 minuta i može da se služi. Vruća, uz domaći kajmak. Stvarno ništa više nam ne treba. Pogledajte vi ovu lepotu. Ovo je nešto stvarno predivno. Evo sad ću da izlomim na pola da vidite kako je to lepo unutra.
vrela je, kao što vidite, ali, što ja kažem, prazna. Tako treba da nam bude, kao somun, znači samo ova gornja gorica. A to je ukus, verujte mi, ovo u pekarama uopšte i nema. Ovo je nešto predivno. To je tako savitljivo, mekano. Brzinski jedan recept koji može svako da napravi za svoju porodicu, da namaže malo kajmaka, kao što ću ja sad da uradim. Samo malo domaćeg kajmaka. Ja volim ljutu tucanu papriku. To mi je nešto sad slatko i ništa više. Eto jednog lijepog predloga da napravimo kod kuće predivne lepinje, mirisne, fantastične, koje nemaju uopšte testa, koje stvarno nemamo da kupimo u pekari. Moja deca najviše vole sa alevom paprikom, so i domaća mast ili maslinovo ulje sad više vole. Ja se stvarno nadam da ćete da probate ovaj fantastičan recept za predivne domaće lepinje. Pišite mi u komentarima, pa se vidimo ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.